Prošle godine u Srbiji su se zbog neprilagođene brzine dogodile 24.933 saobraćajne nesreće. U njima je povređena 10.041 osoba, poginulo je njih 535. Noć je, na ulicama grada ja lagano vozim kući, a i sitna kiša pada preko pune levom trakom. Sa mašinom jakom, prošla deca za volanom, a ja nastavljam polako. Znam ja kako ide, bez tih riba puna kola, rezervoar već na pola, grad je noću prava škola. Znam i gde vam je patrola, smanji ziku i brzinu, a čim ih prođeš klinac ko da kitu da ti dignu. Sad je pravac treća u krivini, jedna dole, pa po gasu stepen gore, neke seku si mentole. 5 minuta kuca dok se vrtemo prepelne, tu nailazi još jedna, vuci ručnu da se skrene. Adrenalin širi vene, vidiš crveno se pali, prilaziš mu brzo, jebeš druge što su stali. Izgledi su mali pa je refleks dobro došao, koči naglo pa ulevo i za dlaku ti si prošao. 3 minuta kuca dok ti obrta iskaču, tebi srce jače lupa, klinke uplašeno plaču. Planovi se znoje pa se volan jače, stisne koji iz pičke 150, niko neće da te stigne. Pogledi te prate, kola nestaju u noći. 1 minut kuca, sad otvori širom oči i proceni tu brzinu, brzo reci da ćeš moći. Sledi neiskusan potez, sad je kasno da se koči. Kucaju sekunde, auto izmiče kontroli, nema kontrol, levo desno, sada samo se pomoli. Tupim pogledom kroz suzu, gledaj kuda ideš, nula kuca, jasno je, sada gineš. U Srbiji se prošle godine dogodilo 70.735 saobraćajnih nesreća. U njima je povređeno 22.200 ljudi, poginulo je njih 962. Spori brate, gde si pošao? Što se tako zalećeš? Znam da diže moj jazik, al budi blizu kočnice. Ne ide to tako sine, da ti sude ulice. Zbog toga se gine, zbog toga se i brine. Što u čituljama gledam, sve same mlade likove, brzina bez mozga je čelat generacije. Jednom nogom si u grobu, drugom u zatvoru. Nije moje da ti popujem, ali ipak shvati poruku. Ko što kaže vlada, brže nemoj od života. Stići ćeš ti svuda, nemoj da je stalno stopka. Tek izvađena vozačka, pa moraš da se dokažeš. Zajebi me te spike i zato idem pešice. Pa čekam te na pešačkom da me pokosiš. Srpski rulet kroz crveno, samo da se prokurčiš. I nastrada onaj što je pored tebe. Reci ko si ti da zbog tebe život vene. Zato pamet u glavu i polako po gasu. Ako život je jedan, ti završi u komadu. Ovo je za one koji više nisu među nama. Život je kratak, jedna greška nema nazad. Prošle godine u Srbiji su vozači u alkoholisanom stanju izazvali 2306 saobraćajnih nesreća. U njima je povređeno 1157 ljudi, poginulo je njih 29. Privočita leva traka, u kolima su 2 ortaka. Bila je žurka, bile su pičke, sad vraćaju se kući cirke. Buka je noć, ulice su puste, muzika im svira, jedva da se čuje u toj sekundi. Neko ih obilazi, nadrkano trubi dok pored njih prolazi. Hoće da se trka, mnogo se naložio, a ortak što je vozio skoro je položio. Čaletova bembara, opaka mašina, ortak je odlučio da pokaže šta ima. Iz četvrte u treću, obrta i skaču, on gazi po gasu da bi stigao budalu. I stvarno ga stiže, mnogo mu je blizu, bila bi to još jedna pobeda u nizu. I sve je tako brzo i ta buka motora, ledi krv u venama, pobediti mora. Krivina jedna druga i stigo je na tron, jedan pogled sa strane, direktno u kamion. I kome je to trebalo, zašto ta brzina? Izgubila je majka jedinoga sina, jer ovaj drugi nekim čudom ostao je živ. Ali šta mu vredi život kada osjeća se kriv? Sada pojede ga savjest jer nije ništa rekao, sprečio ga nije i eto šta se desilo. Groblje, plać, drugarice, ortaci izjavljuju saučešće njegovoj majci. Teški trenuci, povorka ga prati i svi znaju da on više neće da se vrati. Više neće da se vrati. Nesreća se dogodila na Šabačkom putu u naselju Ušće. Tragična vest koja je obeležila današnji dan na čitavom prostoru bivših jugoslovenskih republika.